Evo, momci, da čujem i vas. Posle utakmica u prvenstvu smo veoma često razgovarali i potvrdilo se ono što ste vi i svi mi želeli, da podmladak Radničkog igra, kako je rečeno već, možda po vrednosti drugu ligu u sveukupno u prvenstvima koje se igraju u Srbiji. Jovan Nikolić, ono što sam čuo, ovo važi sad u najavi za svu trojicu od Ace Kuzmanovića, da mu je drago da Radnički ima ovakav podmladak i da nije ove kvalitetne lige, ja pretpostavljam da bi mnogi od vas već sada konkurisali za igre u najboljoj selekciji. Dakle, stigli ste do prvenstva, pa kakve raspoloženje, trenirali ste i sa prvim timom? Pa, za sada sve teče kako je i planirano, pripreme su naravno teške. Počeli smo, evo već 7 dana smo trenirali sa prvim timom, bilo je žestoko, vratili smo se, nadamo se i verovatno će i tu biti teško. Dobro, ali se ovde u podmlatku nekako osjećate sigurnijim, je li tako, na svome ste? Pa tako, je lakše igrati sa vršnjacima nego sa momcima koji su i fizički jači od vas i iskusni. I stari 10 godina. Pretpostavljam, suvišno je reći da sa nestrpljenjem očekujete početak. Naravno. Koga posebno želite ovde? Pa, naravno, Partizan, Zvezda, Vojvodina, to je. Ti za koga navijaš? Za Partizan. Dobro. Evo da čujemo i Vlatkovića. Dakle, sve ono što smo želeli se dogodilo. Ja bih rekao da su dosta značile vama čisto sa psihološke strane i sve ove igre i treninci sa prvim timom, tako da sigurno u sebe, rekao bih, ulazite i u ove treninge, a i u prvenstvo koje će doći. Pa da, kao što ste čuli, Jovan je rekao isto, krenuli smo sa prvim timom 7 dana. Biće teške pripreme u Mladincima isto. I nadam se da ćemo biti na sredini tabele. Što se tiče sa momcima i sa našim vršnjacima, pre svega, pa mislim da ćemo biti, da će biti sa... Hoćemo li da napravimo dobar tim? Kakva je procena? Pa mislim da će biti dobar tim. Sastavit će trener Slobodan i Rajičević dobar tim od 22 igrača i moći ćemo da spojimo dve ekipe. Koga ti sa nestrpljenjem očekuješ na ovoj našoj travi? Pa sa nestrpljenjem očekujem Zvezdu, isto Partizan, Vojvodinu, Rad, OFK. Navijaš za koga? Za Crvenu Zvezdu. Za Radnički. Nemanja Kuštrimović, u svog slučaju, to je rekao i Jaco Kuzmanović, da je prava šteta što neki od vas ne mogu da igraju i za prvi tim, ali tako je kako je. Sad to njih nisam pitao, ali ajde ti u njihovo ime kaži. Šta bi vam bilo draže, teško je reći. Da li da igrate u startnoj postavi prvog tima ili da ovo prvenstvo odigrate za podmladak? Pa bilo bi nam drago u svakom slučaju da igramo i za prvi tim i za omladince, međutim moramo da se odlučimo, to jest i treneri treba da odluče gde nam je bolje. U ovom trenutku mislim da su omladinci to pravo mesto i da tu imamo, da ne kažem, veću šansu za napredak i da još učimo kako bi stekli znanje za prvi tim. Ovo će biti dobra prilika i da izmerimo vrednosti sa drugim timovima, da i vi sami lično vidite gde ste, a i da mi kao ekipa vidimo gde smo. Pa tako je, jedan cilj smo ispunili, prvo mesto, to je već prošlost, ali sad nas čeka težak i naporan rad koji će se, nadam, isplatiti kasnije kom utakmica kada budemo igrali protiv velikih timova, kao što znate, Partizan, Zvezda, Rad. To su timovi sa poznatim imenima, a kakve su im ekipe, to ćemo vidjeti. Koga ti, isto pitanje za tebe, sa nestrpljenjem ovde čekaš da pobedimo? Pa neko... Da bi probili led, možda neka slabija ekipa. Za početak? Da. A od ovih jačih? Od ovih jačih, Vojvodina napravo. Vojvodina da dođe prvo ovde. Da. A navijaš za? Za Partizan. Hajde, momci, srećno. Hvala.